Nije sedimo svi, po meni je malo bizarno da se mešaju ljudi koji nisu deo realitija. Naravno da je bizarno, naravno. Tako da ovo što rade iz Ole Miljana je po meni jako kvarno. Ne treba niko da se meša u to, a pogotovo neko ko nema dodenih tačaka sa realitijem. Hoće čuje Mikicu. Bravo, bravo Neco, bravo Neco. Tako da ajmo. Ajde, ko ima problem, priča. Ajmo svi za 100 kazničine svakako. Neka kazne njih koji nisu za 100. Šta ima tebe da kaže? Sofija. Evo, ja i Janjus hoćemo da kažem. Ajde. Ajde, Janjus. Ajde, Janjus. Ti, Ivane, sedi za 104. Evo, ti meni govori šta će da radim. Pošli bar ti. Neco! Janjus, ja imam isto mišljenje. Ne znam da li su tu Zola i Miljana. Hoće da čujem na to. Evo, ja ću reći onako kako ja mislim iskreno. Što se tiče ovoga, ovako je uvijek dolazilo do ovih stvari. Bebica, ovo je jedna tema koja je trebala da ide, otišlo je preozbiljno. Da. Što se tiče njegove žene, ima pravo da se buni. Tako je. Ta žena nikom ništa nije uradila. Za Bobana sam im prećutao, nema veze. Razumeš? Pusti ti, ja pričam, ne pričam uopšte da sam na nečoj strani, ja pričam realno. Naprimjer, iskreno ti kažem, moja žena isto da ulazi u neke priče ovde, tog tipa, ja isto bi odreagovao, ne bi odreagovao ovako, možda bi na neki drugi način odreagovao, niti fizički, niti bilo šta. Nema potrebe da se nijedna porodica, jer ti ljudi ovdje zbog nas imaju osud na neke druge strane i trpe ovo sve što mi ovdje radimo. Tako da, ima pravo da se buni da mu žena ne bude u filmu, ima pravo, može da se ubaci ili neka švalerka, ili neka druga žena, ako sebe, da se napravi sprdnja. Tako da, nema potrebe bilo ko da udara ni na djecu, ni na bilo šta u ovom realitiju, jer to su osjetljive teme koliko god mi napravili neka sranja. Razumiješ? Film, kao film ovaj, će biti naporno raditi to. Jer od nas niko nije isti i niko od nas ne doživljava sve ovo isto. To odlično znate i odlično znamo. Mi se ni oko čega nećemo ovdje dogovoriti nikada. Jel' tako? Da svaku doživljava ona drugačina. Janjuš, pričam i da služam. Zastavi slabo, Janjuš. Svaki film do sad koji je bio i koji je rađen, rađen je nekoj zebanci. A? Ma ne, pa ja ne mogu da... Ja ću reći Izoli to. Jer ja nisam očekivao da će, na primjer, njegova žena ovdje... Da mi je rekao da će biti njegova žena ovdje, ja bi iskreno rekao, nemoj da stavljaš njegovu ženu. Evo, to ću mu i reći, to mene boli kurac, iskreno. Bebice također je otišlo to. Ja sam gledao tvoju i njegovu svađu ovdje gdje su se spominjale i dedovi, i mame, i djeca, ili ti bilo šta. To je već trebalo ranije da se završi, da se dogovorite, da niko ne spominje to. To je već ranije trebalo. Vi ste nastavili i sad, evo šta je bilo što se tiče ovoga. Spominje se, Janjuše, svaki dan. Svaki put će dobiti. Samo da kažem, izvini, evo završavam. Da, spominje se. Ja ne znam. Vjerujem da se meni spominje preko nekih stvari, to ponima što su napoli. Miljane, Miljane, da ti kažem, Miljane. Ja uči ti kurcu mome. Ja nisam budala. Ma nemoš ti, druži. Nema veze, samo ti spominje. Ja nisam vlasno na koraku. Ti si bolnik. Ti si bolnik. Ti si bolnik. Miljo! Ti meni pričaj. Oni su mali. Miljane, ja se slažem da jeste, ali ne znam jesmo li bolesti toliko da nestanemo toga. Gledno jesmo te, bra. Pa ne, znači... Brate, evo, kad ja tebi budem... Dobro, Ivane, ali brate, ti znaš da te bole neke stvari i za dijete, i za majke... Naravno, ja se slažem tam, njemu kao Milan kaže bolesni smo. Ma nema potrebe da se te stvari rade. Ja kad tebi budem, ja se tebi rekao psovka, kad bi ja tebi spominjao svaki dan. Ma ne može, nešto što ti znaš šta traje. Nemoj sad ulazimo u to, jesi završio? Da, završio sam, evo. Ja se slažem... Prelazi granicu, ja sam rekao, izvini, molim te, samo ovu rečenicu. Pre 20 dana sam rekao da s ove strane prelazi granice realitija nešto vek pre 20 dana, istina. Da ste svi čutali. Znači, kad se nekome nešto aludira, neki to radi ni ne znaju šta rade, kad nešto kažu. Ja vam to, ja sam rekao, ja ovdje niče ime spomenuti. Dobro, javi se za reći. Juče ti je rekao što da kažeš. Ja niče ime spomenuti nešto. Milan vas nam uče da javi se za reći, pa reći, ja nemam ništa protiv.
Aleksandra, samo ja da kažem. Ne radimo ništa. Aleksandra, okay. Ja se slažem, ja se slažem, sad smo pričali Janjuš i Miće i ja, nema to veze ko se s kim druži. Miljan ima tu taj običaj da misli da ko se s kim druži, to što nema veze. Ako smo saglasni sa nekim stvarima, mogu i sa najgorim neprijateljem u realitiju. Ne, ja sam saglasan. Se svađali, pa smo mi zajedno da vidimo. Za neke stvari moramo da budemo realni. Mislim da je dovoljno tema u ovoj priči. Ja sam zato rekao da ću da razmislim. Naravno da isto ne bih prihvatio nikakvu ulogu. Ne želim uopšte da učestvujem u ovakvim stvarima. Ja znam do čega može da dođe. Ima dovoljno živih i aktuelnih aktera ove priče. To su oni. I nema potrebe toliko vlači. Ok, za te scene koje treba da se odrede, ne tripujemo da je ovo pravi film. Ovo će više da se snima ovo što mi pričamo i što radimo i ono iza scene, nego što će da bude to zanimljivo gledaocima. Ali mislim da nema potrebe. Sve glupo da ja stajem na bebičinu stranu, niti me zanima bebica, ni Zola, ni Miljana u tom smislu. Ja sam ovdje učesnik kao i svi ostali, sebe izuzimam iz ove priče. Ja imam neku drugu priču kad je porodica Kulić u pitanju i nekako mi jeste neprijatno. Slažem se da ne bi trebalo da bude... Mogu da završim, bre! Pustite Miljana i druge sada, jebote! Pa nemoj da pričate. A što tražiš apsolutnu tišinu? Ne tražim apsolutnu, ali nemoj brbljati. Slažem se da ovo, i mislim još jednu stvar da su, da, ja ne volim to, znaš, mogu da se, ima ovdje ljudi koji se zbog realitija prave ludi. I to s jedne strane bude okej. Ja jednostavno nisam takva osoba, nekada me to možda košta. Ja ovdje niti sam preplaćen, niti pretplaćen. Ni na šta, imam svoj honorar. I kao i u ostalom svi mi. Ja ne moram neke stvari ovdje da radim, niti tražim neke posebne uslove, niti sam ih imao, ali postoje momenti gdje sebe uopšte ne vidim, kako da objasnim, kao da nisam zaslužen za neke stvari i ne bih voleo da sada vidim, a vidim to u ovoj situaciji, da je ovdje Miljana koristi apsolutno sada sve nas. Dovoljno poznaje Miljanu da je sada iskoristila priliku da kaže hoće da nastavi kad mi završimo. I ovo jeste ujedno i porodični sastanak. Rekao je velika šefova film. Evo, u filmu i pričamo. Izvini, molim te, šefice velika, nisam te prepoznao. Nisam velika šefica. Nisam te prepoznao velika šefice. Nemoj ženu da vređaš tako što mene zoveš velika šefica. Izvini, ti si najšarmantnija osoba. To je uvreda za ženu. Pa ti si najšarmantnija za... To te boli, to je uvreda za ženu. Ne boli mene ništa, boli me tvoje foliranje. Šatro sad Miljana malo preupušioni kaže Zoli sad neće da bude filma, jer se šatro sada Miljana da bi opravdala sve ove, ja glup nisam ni najmanje, možda ste većina vas, ne kažem da ste glupi, ali ima vas ovdje koji ste prvi put u realitiju. Sad Miljana odjedan put kao prebacuje priču kao na Zolu, kao ti ćeš da platiš ove televizore, kao neće da bude filma, što neće da bude filma, Zola pita, kao neću ja, kao sad ona staje u bebičinu stranu odjedan put. 5 minuta pre toga viče, oće mama da ti bude u filmu, bit će ti i žena i mama, i sad kaže kao neću, sad staj na bebičinu stranu. Ja ne bih voleo, zato i neću biti sigurno sada u filmu, zato što mislim da je ovo što je Janjuš rekao, da ste ovo organizovali, a da bude više kao komedije, zezancija na osnovu, naravno, priča koje su se ovdje desile i da ostane u tim okvirima. Da ovo prelazi u vaše lične sukobe, da nas uvlačite, ja pričam u svoje ime, mene, ja iz dva razloga sad neću iz ovog razloga da me neko uvlači. I definitivno ne želiš. Da, naravno, i rekao sam da neću zbog toga što uopšte ne želim da budem deo priče kada je porodica Kulić u tom, ma naravno sam se šalio sad, kažem, jer mislim da ste ovdje preterali i nema potrebe da mu se uvlači bilo ko, neka ostane to u okvirima, mislim ovo moje, ja pričam, ti radiš što hoćeš, baš im briga. U ostalom, eto, to je to. Malo mi je ovo degutelicima suko bodrata. Samo da kažem šta se desilo malo prije napolju, otvorit će vam oči za mnoge stvari. Jako ozbiljna stvar se desila napolju. Marija izašla iz apartmana, sva se tresla. Prišla je Miljan i rekla je rečenicu sram te bilo u smislu više me ne interesuje, hoćeš da umreš ili ćeš da živiš, radi šta god hoćeš s ovim seljakom iz Dervente. Apsolutno me ne zanima. Sve će Bog da ti vrati. Otkud ona zna kad nije ovdje šta se desi? Marija joj, Miljana je krenjala. Sanja je bila prva. Ja sam onako ostao u šoku. Vidi, slušajte ljudi. Ja nemam nikakav problem, mene boli briga. Ovo je meni bila više zajebancija.
onako unio sam se u ovo 100%. Nije baš bila zajebancija odnosno. Ne možemo. Ali vidi, slušaj, budemo realni. Hajde, budemo realni, nije bila zajebancija. Slušajte, vidi, zajebancija nije bila realno. No, nije bila zajebancija. Zajebanciju možda prenosi svoja mama, moj munci. Sad mi treba da osuđujemo na osnovu ovoga što si ti rekao. Sad mi treba da osuđujemo. Ima veze na osnovu tog izlaganja. Previše ste probali da nas uvučete. Zašta? Teko šprga sa tuđom porodicom. Bacio. Volina skura. Šta je problem? Jedan po jedan, sveka, ne možemo svih pjesma. Ja sam, samo da kažem još ovo. Naravno, naravno da, sad slušajte. Alo, da vam objasnim. Naravno da moje čitanje svega ovog. E, naravno da moje, samo ovo. Naravno da moje čitanje svega ovog sadržaja i moj uvod u sve ovo djeluje kao preozbiljno jer sam se na takav način postavio jer želim da odradim brutalno zadatak. I ne mogu da prihvatim ovo kao komediju jer za mene ovo nije komedija. Samo da se nadoveši. A dobro. Da. Naravno. Mi nije zajebanice. Naravno. Da. Mićo, gledaj ovako. Ja stojim iza tog kao što on govori za mene to. Balčice. Ja ti govorim. Nemoj. E, pusti ih nekada. Vidi ovo. Čekaj. Beži budalo. Ove teme je normalno. Tog filma. Prvo, pismo je došlo od velikog šefa. Da. Ako ovo je u jednu roku ok, s jedne strane da je komedija, da se predstavi na neki način, ali ako će, a u drugu roku je iznošenje nekog prljavog veša, Kulića i bebice i svega ostalo što je odobrila Miljana. Znači, to nema veze sa Zolom. Njemu je to dato na poverenje. Tako je. Znači, to je moje mišljenje. Ali ja se, recimo, ne slažem, naravno, da njegova porodica bude deo žena i to da se, to ti iskreno kaže. Žena i deca, ne da, treba da se vidi. Izbaci, da završi do kraja. A kakva djeca, djecu? Ma ne, ne, nije niko to pomenuo. A ne, pak i ti. On, što se, ne znam kako to Miljana, a tu je uključena naravno i Marija, pošto je Marija na strani bebice. Ma znaš zašto ova njegova reakcija? Znam, sve ja znam, ali samo zato što vidi moj Miljanin odnos da je Miljana, brutalno dobar. Miljana, vjerujte mi. Ako je ona saglasna. Ma za to me boli baš uvodno. Pa pitaj Miljanu šta sam je rekao za to. Zola, to su neke stvari stvarno iz spoljnog života vidi, koje su se desile. Slažem se. Da, privatne stvari i znaš, je nekako, ali ako ona to dozvoljava, ako ona to dozvoljava, razumeš? Vidi, mi smo samo htjeli staviti jednu scenu kao njegovu bivšu sukupu, totalno... A nije sve zajebancija, sve se može, ma ne, sve, e, sve se to može, nije problem, Mikice, sve, samo ovo. Pa ti čuješ što ja pričam? Kjera, ma nije stvar o ženi samo, radi se o stvarima koje se desile vam. Da se shvati kao neka zajebancija, brate, sprdnja, gledamo, sezamo se, čovjek se uno, vi ste shvatili ovo, ovo preozbiljno ste shvatili, brate, po meni ovo treba bude... Dobro, javim se, pa ćeš reći, brate, da ne pričam. Nema što se javim, da kažem samo. Ajde, evo ti reci, a mi ćemo čutati. E, sam da vam kažem, nisam, možemo mi to sve izbaciti, da je manje to problem. Jer sam ja došao sa stavom da sam bio malo prije na časovima kod Tarantina. Naravno da je to malo uzburkalo i njegov mozak i moj uvod u sve ovo. Ali da vam budem iskren, ovdje se prije mjesec dana i malo prije izrečeno isto to. Tvoja bosa je, kaže, najveća kurvetna ikada. Ti to svom džedu pokojnom nisi bio na sahrani. Sve najgore moguće reći za moju porodicu. Budi sigurno na njegovu nisam htio staviti u loš kontekst. Miđo, samo njega je ovo prevaranta. Najstrašnije se stvar govori za mene. Svi su najstrašnije bebicu. 40 njih osuđivalo kakav je, šta je ovo. Nikom ništa nije. Sad kad treba neke stvari da se urade, znaš. Budi sigurno da neće biti. A nemam problem. Evo sad kažem i velikom šefu. Vidjet ćemo šta i kako. Nema problem, ljud, boli me kurac i za ovo. Ja kažem da si ti tu najmanji kriv, ti si dobio zatak, a ona je tebi to sve iznela. Znači, kapiraš, ti si najmanji krivac. Ona je to iznela prošle godine o njemu, ona je to iznela prošle godine. Bebice, ja se sjećam, znaš, ne trebaš na njega da sve švate. Mere, on to gura sve, tako da, ali meni je to interesu. Nakon toga je stiglo pitanje. Ja sam bio da ne možeš Miljana i ja sam ti sam si dobio podatak od Miljani. E, ti vrlo dobro znaš da ništa od toga nije tačno, tako da meni je to odlično. Da, znao sam ja već prošle godine za većinu stvari. Ali ovo hoće vam kažem. Ja sam odlučio da napišem knjigu. Ja ću knjigu napisat. Zašto? Najviše iz toga... Ti se fataj pisma. Najviše iz toga razloga... Ti pisaj kako ti hoćeš. Ne, pa neću ja biću ovdje da razumiješ da ovo je njena majka. Pa kako ti... Žene nije dobro razumije. Piši kako hoćeš. Boli me briga. Slušaj, ovo hoću da objasnim. Ja sam prihvatio, ja sam dobio ideju za knjigu što radiš, zato što ovaj čovjek već više od mjesec dana konstantno i danas isto, konstantno nama dobacuje, konstantno bulji u nju, konstantno bulji u mene, konstantno provocira i onako stekao sam utisak, hajde da ja onda bolje sve na našo tragaš. Evo kaže Zola.
Ne. Onda sam ja ušao u njegovu tematiku. Pa što on mene naziva prevarantom, on govori za mene kako sam ja lažov, kako sam ja polirant, sve. Evo nek napravi ovom film o meni. Za mene? Evo nek napravi ovom film o meni. Evo ja javno kažem, apelujem na šefa, nek stigne pismo, nek ura koji je sposoban napravi film o meni. A ti moram shvatiti da ti mene ne zanimaš. Drugo, sve što je to pričano za mene ništa nije dokazano. Sve tako da to je meni idealno da ja mogu posle da se pozabavim tim filmom i tobom kad izađe napolje, a i Miljanom takođe. A ti možeš samo na donji šalter da se pozabaviš i to ako ti ja dozvolim. Ništa nije tačno. Ako nemaš ništa protiv filma, on ima pravo da gradi. Mi smo ti stali ovde u odbranu da ti se majka ne uzima, ova žena. Porodica ne može da se meša, nije deo projekta i svega. E, a da li vjerujem? Ne može da se meša, ne može da se meša. Svake žena ima veze. E, zato što se cijela a to bi bila jedna scena. I ne može ni ona. Slušajte ovo, Ivane, a jesi bio svjedok? Kad mu se na 10 cm ja vam kažem suje, da najsvetije njegovo, on se smije. Dobro, vratimo isto tako. Znači da ovo nije baš to. A ti misliš da njegova reakcija? Ma, brate, da ti kažem, ima i toga, vjeruj mi. Vjeruj mi, nema veze. Zaboraviš odmah. A nema veze, ne trebam. To bi bila jedna scena. Nebitan se. Neće biti ni jedna filma, neće biti. Evo kaže, sad filma neće biti. Neće biti. Pa što? Budi siguran da neće biti. A što neće biti? Pa zato što moja porodica nije deo. Ne, neće biti tvoje porodice. Neće, pa to možeš da radiš onda drugo. Drugo, za Bobana sam prećutao. Boban moj drug, ajde, nema veze, nije bitno, razumeš? Ali ja ne znam, porodica neće biti. To je tvoja djevojka bivša. Pa dobro, ona mnogo toga priča. I ona dobro zna da laži ili ne laži. Ma neću da idem nigde, ti me ne zanimaš, moram da shvatiš da me ne zanimaš. Evo, pitaj Mariju šta sam mi rekao. Idi pitaj. To možda zaboraviš, to što si ti mislila, to možda zaboraviš. To možda si igraš s njim, s ovim debilima, samo ne možeš. Shvati da ne možeš. Vidi, ja sam napisao sve po istinitom događaju. Ozbiljan sam. U decu mogu da ti se zakunem u to. Filma će biti. Dobro, to već ja... Ako ja kažem da neće biti, budi sigurno da neće biti. Biće. Veruj mi ako ja kažem... Ja sam tek krenuo da se bavim scenarijom. Ovo je moja, što kaže, prvo djelo, razumiješ? A ne radi se o tom. Ne bi ja ovaj, ni ove stvari pisao da ona nije rekla da je to istina. I sinoć kad smo pričali s Ivanom, Ivana kaže po istinitom događaju. Skroz. Gdje ne postoji? Ako se patate toga. Ja mislim da sam ušao u srž, razumiješ? Onda, ne, onda mi, onda sve nema. Miljana, šta radiš ti? No, on je bebica i ovdje. Jel, Miljana, radi. Raskolim s njim. A? Šta te boli kurac, šta radi? Priča sa mnom, je li problem? Miljana. Što si ti debilčina, šta radi, šta radi? Priča sa mnom, šta je ne problem? Ne može da priča s tobom, Bog, Bože, jer ja sam. Bože, kakva si ti, ti si meni celo. Bože, bude viši. Sjedo vamo. Ti si budaletina, jebo. Sjedo vamo. Čuješ? Zola, ja ti kažem zašto sjedo Miljana vamo traži od tebe da platiš televizore? Sad ću ti objasniti. Evo, sad ću ti objasniti. Ko tu sjedo igra vamo igru, ne razumem? Evo, sad ću ti objasniti. Zato što je Miljana malo prije odšla u apartman i ispričala Mariji šta se desilo. I on je rekao da će od mojih para da uzme se televizore. Slušaj. A ti tražiš od Zole da plati. Ne, ona meni, znaš, u afekciju, kao daj plati ti televizor zbog tih stvari. Pa ako ga gazite, do kraja ga zgazite onda. Ne, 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 trebam se nagusti i da raširim šupak da on mene gaši. Ne, ja kažem ako ga gaziš. Ja ne gazim nikog, ja sam pričam istinu. Ti si sada u poziciji, ja potpuno ovo razumem. Ti si u poziciji da ga gaziš. Kad je Magare u blatu, ja bi ga gazio da se možda na tvojom mestu. Ne, ja ne sam, ja nisam u tom fazonu. Čemu onda ovo ti plati televizor? Ne. Sad, ko je to igra, ne razumem. Da ako ja kažem da filma nema, filma neće biti, veruj mi. Ako ja kažem da filma nema, filma neće biti, budi siguran. I ti i ona ste nebitni totalno. Veruj mi kad ti kažem. Da, dobro, okej, okay, ja važem. Ja ti kažem, nebitni ste. Izvini, Clint Eastwood, nisam te prepoznao. Nebitni ste, veruj mi da ste nebitni. I ti i ona. Da. Ja ti kažem da ste nebitni. Nekim s kim sam dobar. A zašto sinoć nisi rekao da neće biti filma? Zato što moja porodica, vi ste rekli da je film o meni, a ne o mojoj porodici. Piše, ma ko o tvojoj porodici? Ti si spomenuo moju bivšu ženu, moju majku i sve ostalo. Znači, nema filma, evo ja ti kažem sad filma neće biti, budi siguran. Čekaj, ti si sinoć hvalio ovdje da se pravi film o tebe. Kad si vidio moj uvod. Ti, stani, Ivane, stani, Ivane.
Meni nije. Stani malo, Ivane. Meni nije. Stani malo. Ja sam malo pre... Miljana ne gleda da bude. Ali Miljana je to sve druže iznela i sve šta ko ne gleda da bude. To sam ne gleda da bude. Zato što sam Marijom pričala. Ja sam za to da beri se. Stani malo, Ivane, molim ti. Čekaj, račujem. Ivane, samo Ivane. Što se sve izdešavalo? Ja sam za to, sam ti malo, da ti spustiš loptu. Da se snimi film kako on kaže, ako smataš da te... Neće biti, moment, ne može, vidi da sam ušao u tematiku. Vidi da sam Tarantino iz Bosne, ljudi. Stani malo, ako smataš da te povrijedio neko porodicu, tužiš ga. Ne, ne, neće biti porodicu u filmu, znači ne, ne, filma neće biti. Evo, neće biti porodicu. Evo, neće biti porodicu. Tako je. Evo, evo, a to je trebalo biti jedna scena sam. Ne biti na to tako. Tvoju mamu dovedeš ovdje pa snimaš sa njom film, a ne sa mojom. Ne možeš mene provocirat na to. Pa ja ti kažem. Ne, ne, ne možeš. Tvoju mamu dovedeš ovdje. A ne mene. Stani malo ti. Žola. Evo sređo me, sve samo izbače. Nema, nema porodice. Bebića, može bez majke. Može, ja sam rekao, mene boli kurac za znači, mene. Znači, može, sta, film. Biti film. Da ne može, okej, okay, može. Može. Samo prekrižimo dvije uloge, to je nebitno. Bebiće, bebiće, pušte, snime film. Okej okay, je pušte. A ne da bude nabijenje okay. Ličine. Ne može, ali ti se ne miriš, okej, okay, čovjek je dozvođio. Sad bi trebalo da se ne razume. Idi zovi, ti si vođi, idi zovi Mariju. Ne, Marija, znaš ti, ono nikad, ona neke riječi nisam. Da, hoćemo, pa ne može Marija da igra. Ona je riječ, nisam čuo nikad, nije joj dobro, trese se. Ne zanima me, nek dođe ovdje, porodit ću se ostane. Da, mora da dođe. Idi je zovi. Ne može, nije. Bila je kod lekara. Pa svaki dan idu kod lekara, jebo ti, ja imam 500 problema. Hoću da učestvuje ovdje. Šta ćemo, ko si? Nisam ja niko, pitam. Vođa. Šta da uvijek? Sve alo, ima pravo da je zove. Ne, ne. Vođino nije nikad. Samo kad je tu, obodite možda kada zove, on sam ne. Ko dođe, dvojim ne dođe. Dobro, ja to znam generalno, ali može da se pipne. Socijala, jer boli me kura za njih. Samo se ne pece. Ne, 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 mogu, naravno. Ja ne pričam s njom. Mene zanima Marino mišljenje, šta? Nema, evo sve dalje. To samo dvije uvijek. To ćemo da čujemo sutra za pitanjima gledalaca. Adamu Đoganiju daj reč samo da kažem. Tipo ćemo gledati u telefonima. Adam Đogan ima reč. Ja se pitam po svemu. Ja ne znam da li ste išli. Daj reći koliko su dva televizora odbio svog honorara. Odbio ne, ne može tako. Miljana, Miljana, odbite odmah reci šefu da odbio odmah od vaših honorara. Inat filma neće biti, tako da džabe mlatite sve. Neće biti. Neće biti filma. Ja vam kažem da neće biti filma. Pa ti sad rekao da će biti. Ne, ona ne može meni da tera inat. Filma neće biti, to da zapamtiš. Filma nema. Nema. Miljana, nema. Jednu riječ. Ma ja bih rekla, nema i ne treba da bude. Neće biti film. Imao si pravo da se zezaš, sinoć. Ja ti kažem, volim ti ovo. Ja ti kažem, znam, ali ja ti kažem, nema film. Bez poruče. Ne, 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 Miljana, dobro. Ko si ti? 4 nedelje čekamo 3000 da rodiš. Ko si ti? Zašto? Da rodiš, zašto? Što smo ti dali? Dobre, da rodiš večeras 3000. Ne obraćaš se uopšte. Dobro, pusti me. Da, da rodiš 3000. Da od mojih para. Ne treba, ne treba, slušaj. E, neće biti. Malo prije. Ja ti kažem, ne može meni da tera i pusti me. Ne može da ja govorim. Pošaj mene, čoveče. Tako je. Pošaj mene. Pa to, šta tebe boli kurac o čemu? Pa što ne pričaš? Što bi ja tebi rekao? Pa zato što nema šta. Što bi ja tebi? Zato što nema šta. Da ima rekao bi. Pošaj mene. Evo, meni je ovo sad pozdrav. Čekaj, jel hoćeš u inat meni da igraš? Pa rekao bi, on smo. Ja te pitam, jel hoćeš sa mnom reality da igraš? Pa rekao bi, skoli tu šalu. Ja te pitam, jel hoćeš sa mnom reality da igraš? Jel hoćeš sa mnom da igraš reality? Pa evo ja te pitam, jel hoćeš sa mnom? On se smije. Jel hoćeš sa mnom? Ja nikad u reality nisam. Jel hoćeš sa mnom? Ja nisam tu nikad. Čekaj, jel hoćeš sa mnom? Ja sam ti rekao da nemaš ni jednu komunikaciju, ni jednu riječ. Zato što me optužuju ljudi da sam se ja dogovorila. Dvije osobe te gledaju i govoru i ona se smije. Ja sam tebi rekao da se sa mnom ne igraš. Rekao sam ti da se sa mnom ne igraš. Evo progovori sve ostalo što kažeš ako ne kažeš šta ti pička. Tako je. Ljudi, u ovom filmu, još jednom da kažem. Filma neće biti, u to budite sigurni. Evo kaže neće biti. Neće biti. Daj evo te, hoće biti ili neće? Neće. Evo te stani. Neće. Nema filma. Šta? Nema filma. Ne može da tera inat meni. Nema šta, ja ti kažem. Nema šta. Dobro, šta, jema, dobro. Miljane, samo da ti kažem, ti imaš tu njegovu seljačku demagogiju. Znači, sa mnom, rekao sam ti kad smo se raspravljali, sa mnom to nema.